svima i dobrodošli u zadnju epizodu Elite Foura. Nije zadnja epizoda serijala zato što ćemo još ovo tu igrat. Ali sada moram samo vratiti PP ovim mojim Pokemonima. Znači vratiti napade. Kada, ups, znači summary. I tu ću sad, znači ovdje mogu vidjeti koliko napada ima. Vidim da Thunder ima još samo dva. Tako da postoje na... Ne, to je kao neki napici, to je kao neki potioni. Kada imamo Aether, znači Aether i sada idem na Zapdos. I sada, na što želim? Ja na to želim na Thunder. I sad Thunder ima 10. Znači vratili smo napad. Sad idemo vidjeti na još ostale Pokemone, ako nekom treba vratiti napade. Znači Saur treba vratiti napade, to je sigurno. Znači trebamo vratiti Giga Drain, pošto to smo sve potrošili jer je bilo jako potrebno. Dakle, idem njemu vratiti taj Giga Drain. Sad, ja nisam, to jest imam još taj jedan Aether, tako da to ćemo sad staviti na njemu Saura. Ne, na kad sam u Dodo! Oprostite mi! Oprostite mi, šta sam napravio? Elixir još samo jedan imam. Ajoj, kad sam ustavio na kat, kak sam... Okej, okay, Smolter su ništa ne mora vraćati, to znam. Zapdosu sam vratio, Articunu, ajde mi tu na summary. Možda da njemu sad u stvari vratim onda. Da, ajde njemu ćemo na Blizzard. Znači onom sam vratio na kat. Okej, okay, ovo je jako loše. I sad se ne smijem. Šta? Elixir! Ja sam glup! Ne kužim šta sam napravio! Meni više ništa nije. Joj da ljudi, ovako, imam jednu ideju. Znači, save-o sam prije ovoga tu, tako ću ja sad sam izać. I onda ću ponovno ući zato što sam sve te potrošio. A sam save-o prije toga što sam to potrošio. Znači kad smo pobijedili onoga, tako da sad kad uđem bih trebao, bi mi to sve trebalo biti vraćeno, kada kažem. Tako da ipak to sve što sam potrošio, cijelo sam tako da ne, to je stari, nema razloga za primjer. Da, ono. Idemo, znači sada. Idemo vidjeti na šta mi treba. Znači, treba mi... joj, nisam više ne znam, znači Aether. Aether smo odlučili staviti Articune na Blizzard. Da ga to sad radim. Onda idemo još jedan Aether. I to smo odlučili staviti Zapdosu na Thunder. Dora. Elixir smo odlučili staviti na... Oprostite ljudi, mam zvala opet, ali sad stvarno, znači Elixir, sad na koga Elixir ide? Ne, Articunu smo već vratili, ne znam. Na Venusaura? Ili ne, ne, nisam, ne znam, stvarno, sorry, ali ne znam. Znači na njega ide Elixir. Če da Elixir ti se napada vratili? Da. Sve za 10, nema što nešto. Tak da, to je to. A, jede li opa? Prvi puta sam ovdje, prvi puta. Zaboravio sam da mijenim Pokemon. Aaaaaa,
zaboravio sam promijeniti Pokemona. Je Pidgeot, sad Moltres mi je prvi. I sad je Moltres super efektivan. Ovaj, ooooooj. Ništa, idem moram. Ideš da mi prostio taj overheat sad iskoristit. Jer ništa drugo ne mogu. Tak da. Super, odlično. Special je te kaše. Zašto? Fire Blast. Ajde. Okej. Okej. Gyarados. Dobro da. Pošto je ipak on je bio. E sad, a da sam sada, da sad nisam zaboravio, sad bi sa ovime Zepdosom ubio onoga i onda bih još došao na ovoga i ubio bi ovoga. Da vidim da mi se ovo staviti. Joj, ovo je jako, ovo je jako loše. Sad nadam da me neće ubiti, tj. Neće mi ubiti šanse da me ubije. I sad imamo jedan naš OP Giga Drain, što bi ga trebao dovršiti. Morao sam Zeptusa prvom staviti. I ja ne znam zašto je Flying i sad zato mu nije napravio dovoljno damage. To je baš nešto najgore. Znate što se nadam? Prvo sad imam veći speed od njega. I imam veći speed. I nadao sam se da ću pogoditi. I pogodio sam. Tada valjda je gotov. Je, gotov je. Ok, njegov prvi Pokemon je gotov. Sada će staviti Rhydon. Rhydon protiv koga je Venusaur. Venusaur. Ček sam malo, Rhydon sam Articune. Čekaj sam malo. Articune, Zebras i Skosa. Ma niješ jedan Articune. Znaš što ja ne znam. Onak da zbunjujem se i sve to i onak. Sad pogotovo dok još onak želim, moram to pobjerit, onda je onak. I veće sam frcio. Tako da, molim te, ajde, molim te. E, Ivana, ja si mi sad zezni što sam rekao. To! Okej, super. Čari se. Lapras. Lapras, vjerujem u tebe, računam na tebe, sve na tebe, samo ti. Ok, sad problem je to što znam da će Charizard napast prvi. Jedini način da ga ubijem je to da je Lapras pomoću onog itema slučajno napao prvi, a zato znam da je ovaj tu prejak. Nisam trebao primiti ovaj damage što sam uspio napast prvi, ali ovo čak mi nije bilo dovoljno. Ok, onaj berry. Ok. Ubit će me, jel tako? Umit ćemo, tako? Tada ćemo. Da li vi? Nemam pošto, zašto ne bi. Ovo da ti ćemo dalje kao. Ne. Imam full restore. Imaš mixer. Rivali, a dobro. Ništa, znači, ako ja sad full restoram, on će mene napasti, ja sam. Ali onaj item bi mi mogao omogućiti, da manje riskiram, a prazno treba ići ovaj full restore, tako da sam to i napravio. Fire Blast, ok, opet je Fire Blast, i sad, znači sada ovog trenutka sve ovisi o mojoj sreći. Znači ukoliko ja budem imao sreće, imam sreće, onaj item je radio, znači tamo mi je sad pomogao, on je radio. Okej, ja presen se, nisam više nešto na mi. E sad, Execute, ko je, okej? Ne, nego Mokus, ovaj Fire. Fire bi treba, da. Okej, znači idemo odmah najjače Overheat, sam se nadam sad da imam još Overheata, što vjerojatno imam, tako da mislim da će ipak biti champion. Imam jedan Overheat. Znao sam da će mi se, znao sam. Ma da, baš sam sretan, da sam stvarno sretan kao ono bi pogodio. Tako, ali blizu. Pa
Pa da, ali da je ona pogodila? Da, da. Ok, nice. Ok, znači još dva Pokemona ima čovjek, jednostavno. Alakazam. Ko, e sad, ne znam Alakazama. Ja mislim da je Thunder jako njega. Ajde, sad ćemo baš vidjet. Alakazam. On je, da sam Psychic. I sad, ko je jak protiv Psychic? Ja ne znam, ja mislim da je... Ok, Psychic Pokemon, od Pokemon Database, to je dobra stranica. Znači tu sad vidimo da je, these types are very, znači, Bug, Ghost i Dark. Iskoristi Thunder, ja mislim da će ja to ubiti. Neće ga ubiti, nema šanse da ga ubije. Ne bi ja da sam napravila tako. Ok, dobro, iskoristi. Mislim, nemoj sad. To jest, čekaj sad, jel ovaj, ajde iskoristit ću Thunder. A Soljak ga ne ubija. Pa ne, ne mogu ga s ničim. Može i Moltres. Jedino mi, pa da, on nemam nijedan napad. To jest, imam film trolla. Surka mislim. Ne, nije, vidio sam tamo stranicu što je. Ok, dobro, to je iskoristit, sad nije toliko, toliko jako. Ja tako mislim. Dobre. Hvala. Neću biti ovo sam pao, ok, super, čak sam ga je paralizirao, e sad znači, sad, paralizirao je on mene, ja sam njega. Ok, znači sad je pojel u tome da on ne smije napast, ja moram napast i, ok, Future Sight, super, please, ne, ne. Ok, gdje će vam Future Sight, Psyche, mrtav sam, mrtav Zeptos. Sada ću iskoristiti, sam malo. Znači protiv njega, znači smijem iskoristiti bilo koga. Meni se Giga Drain sad čini kao najjači napad koji imam, tako da će iskoristiti Anusaura. Jednom se Anusaurom iskoristit ću Giga Drain i to bi ga trebalo dovršiti, sad se bar nadam. Joj, ne onaj Future Sight. Joj, to je najgore kad dođe do njega. Dok to je iskoristiti, to. Ok, mislim da je mrtav, trebao bi bit. Nije mrtav, ok, dobra. Ok, Psychic. Psychic ga ne bi trebalo. I ubio ga je. Mislim da sam izabrao lošeg Pokemona tamo za ono, ali idemo sad na Articuna. A u Articuna mi je najmanji level, tako da bi sad s njim htio na... To jest na ove Fine Type je ovaj onak... To jest trebao sam Laprasa, zato što Lapras ima šansu za napasti prvi, tako da to sam trebao. Faj. Znao sam. Da, neće biti paraliziran, to je jako loše. Reflect. Jer to samo mu je defense koja će, ali to je dosta, to je jako. I dalje ne bi trebalo biti još toliko nešto na ovo. Sad Psychic, Kantera, Flying, tako da sam tam. Nisam. Znao sam. To je nešto najgore što se može dogoditi. E sad, meni je Zeptos jak. Dakle, ja sad ga iskoristim Laprasa, Laprasa vjerojatno neće ubiti sa Psychicom, i onda bi s Laprasom mogo sa Hydro Pumpom napast prvi, bez Future Sight, ok, to je dobro. I sad, znači s njime i mogo bih joj nemam Hydro Pump. Uoooo, jako loš. Ajde, curicu. E, ja nema, si mi sad zeznio, ja ću to ubiti. Neću mi ja Alakazam, ajde ubiti sa Cepom. Ok, znači znam kako. Znači, fora ovoga tu je sad da iskoristim Max Revive, ona je nešto mjesto. I to prilično ide na naše Zeptosa. Kao što ste mogli pretpostaviti da ide na Zeptosa, tako da ovaj, eto. Ok, ništa. Šteta što se odvorilo, ali ok. E sad Zeptos. Kad Zepto se iskoristim, on mi sad valjda treba nešto napraviti. Ok, Future Sight, ok, gotovi, ali kazaj mi koliko. A sigurno, ako pogodi, znao sam da će se pogoditi. Totalno sam, sad mrtav, sad ću mi pogoditi. Ovo nema nigdje ovo nema. To jest, neće mi daći, ok, neće mi daći, super. Zašto znam da je Psychic Kantera fajn, tada. Valjda me treba ubica, ali super što mi mogu, ma super, ja sam sretan. I sad idem njegov Pidgeot, a Pidgeot mi je baš ono. Težak, tak da... Gotovo, pobjeda!
Ok, dobro, neki taj sjen da te. Ne bi mi to trebalo nešto napraviti. To! Pogleda, ja sam The League Champion! GG, ljudi moji. GG. Ok, znači nakon toliko trude i svega toga, to je to. Nakon 35 epizoda igre i povjerili smo Elite Four. Ja sam ti rekao da je genijal doslovno. You are the new, and you're growing up to sing this first level of Bulbasaur. Šta je to? Dakle, mi ostaje s Bulbasaurom da radim na Pokedexu to sve. Jesi... Razočarao ga je, Nokica. I znači kao profesor Oak je kao tu htio doći kad je vidio da će vjerite da je ovaj pobjedio Elite Four i onda kad je došao, htio doći kad je došao ovaj već izgubio. Idemo! Znači ga sam koristio i legendarni pokemoni su mi poprilično puno pomogli, a i ova dvica su stvarno pomogli. Dvadeset sedam sati. I GG ljudi, to je gotovo. Što je drugačije, meni je bilo čovje. I jedna Nokica je pobjegao. Čekaj, jel imaš ovo zbog kamena? Da. Još sad uvodi Pentagon. Bye bye, Elite Four. Je, ja mogu ovo tu ubrzat. Ne znam. Nije lagan. Da ljudi. E, da sad ću pričekat da ovo tu završi, sadržit će se sad nešto dogodit nakon toga, tak da ono... E, da čitajte malo tu programere, šta već. Dok ja malo, eto. To je to, GG! Thank you.
I evo ljudi, to je to. Znači, ali ne, ljudi, nismo gotovi sa serijalom. Već sada dolazi profesor Oak po nas. Eto ljudi. Gotovo. Upgrade nam je Pokédex i vidimo se ljudi. Zakon je igra, predobra je, ali nije kraj serijala, napominjem. Još ću raditi na serijalu, tako da samo znate. Vidimo se u sljedećem epizodu.